Dobrodošli u još jednu epizodu podcasta Being Human and Doing Psychotherapy, gde pokušavam da vidim ko su ti ljudi koji se nalaze iza uloge psihoterapeuta i šta je ono što je psihoterapeutsko u svima nama. I danas mi se pridružuje profesor Dušan Stojnov i već sam rekla njemu pre nego što smo počeli da u ovaj razgovor ulazim sa ogromnom dozom poštovanja i sa malom tremom. Jedva čekam da vidim šta ćemo danas od njega čuti. I on će nam govoriti o negde svom životnom putu i psihoterapiji kroz ogledalo kroz konstruktivizma i svega onoga čime se on bavio, a bavio se verovatno mnogo različitih stvari. Tako da dobar dan i dobrodošli. Hvala, bolje vas našao. Sad ja počinjem zapravo ovaj podcast sa pitanjem koje je vrlo subjektivno, a to je koje su neke stvari sa kojima se vi identifikujete, koje su to neke reči koje mislite da vas obeležavaju? Mislite profesionalno ili privatno? Pa može jedno i drugo, šta vas privuče? To se zavisi od konteksta. Mislim da je ova priča kojom se ja bavim u poslu meni privlačna zbog toga što počiva na nekim metaforima koje su intelektualne, prihvatljive i nisu zasnovane na nekim ajde da tako kažem, nutritivnim momentima, kao što je to recimo slučaj sa psihoanalizom. Vrlo često, od onog samog početka, je bilo reči o nekim gutanjima, o cepanjima. Ovde je rekao priča umerenija i tiče se naših pokušaja da saznamo i toga šta u stvari možemo da uradimo sa tim što smo saznali. Ja mislim da je ta neka epistemološka strana meni jako interesantna. E sad kad smo kod saznanja, zapravo sam baš razmišljala, ja sam skorije čitala jedan divan geštaltovski rad, ali zove se Kultivisana neizvesnost. I meni je nekako bilo prelepo zapravo taj kontrast između onoga što mi doživljavamo kao čvrsto, solidno znanje i kao nešto što mi možemo da držimo sa dozom lakoće i mogućnosti da se preispita. E sad, kakav je vaš odnos prema labavom čvrstom konstruisanju i kako vi... Ja ne bih to sada poistovećio samo sa labavim i sa čvrstim. Ja bih to poistovetio, odnosno locirao, tako hoćete, u jednu mnogo bazičniju dimenziju koja... je, čini mi se, jedna od možda i najvažnijih dimenzija naše civilizacije. A to je slepa vera spram neke sumnje koja je neizbežna i koju treba negovati. Znači, znamo priču o slepoj veri, znamo priču o tome da su uglavnom sve monoteističke religije zasnovane na tom principu vere, dok je nauka negde drugačija, jer ona, čini mi se, više leži na nekoj primarnosti sumnje, u kojoj stalno treba neke stvari proveravati, izbjegavati dogme. Tako da... ta priča nije nekako čvrsto i labavo, nego je priča o tome da smo mi možda u ovom trenutku više nekako razapeti između dve dogme. Nauka je polako postala prilično dogmatična. Da. I priča se jednim jezikom popularnom štivu i svakodnevnom razgovoru, stalno tome da je nauka nešto dokazala ili nauka nije dokazala ili da je naučno dokazano, zaboravlja se pritom da nauka ne može ništa da dokaže. Nauka može da osnaži, da obesnaži, da potvrdi, da opovrgne, da
istakne, da ko kažemo, važnost neke hipoteze koja je validirana i da ojača status neke naučne teorije odnosno na druge, ali nauka ne može ništa da dokaže. Dokaz je logička i matematička teorija, to su sad možda suviše abstraktne priče za psihoterapeute, ali ostaje još jedna priča koja je postala, da tako kažemo, još u 20. veku jako važna i koja je meni jako interesantna i mislim da je došlo baš dobro vreme da mi nekako o njoj počinjemo da pričamo u psihoterapiji, to je uloga jezika. A ja da. To je taj začaravajući splet stanja, uslova i akcija u kojoj u stvari naš jezik može nas da gurne, a da mi pritom nismo svesni toga da jezik ima takozvanu performativnu ulogu i da može da nas vodi u različite ponašanje, izaziva različite ponašanje. I čini mi se to nešto što je meni bilo veoma prijemčivo u konstruktivizmu, zato što je njegov tvorac, George Alexander Kelly, počeo da priča o tome da se mi vrlo često zapletemo u niti jezičkih igara i dejstva jezika, smatrajući da jezik ima samo indikativnu, pokaznu ulogu i da mi jezikom u stvari opisujemo ono što jeste. Ono što postoji, da ga imenujemo, da uviđamo neke odnose između nekih entiteta, koji s druge strane nisu dovoljno naučni u psihoterapiji, zato što nisu opazivi, ne mogu svi da golim okom, i cela ta mentalna priča je od strane takozvanih čvrstih nauka bila prokažena. Behavioristi su čak hteli da, ne čak hteli, nego izbacili mentalne koncepte iz psihologije i smatrali su da psihologija mora da počiva samo na čulima, što je možda još jedan lep primer dogmatičnosti u nauci. A tek možda negde krajem prošlog veka je počelo da se priča o tome da je možda u pravu bio čuveni lingvista Benjamin Whorf, koji je bio lingvista amater, inače prodavao osiguranja u jednoj kući za osiguravanje i bavio se amaterskim lingvistikom, da nisu različite realnosti ono što je odgovorno za pojavljivanje različitih jezika, već da različiti jezici produkuju različite realnosti. Mislim, jednostavnije rečeno. I on je onda to obličio sa mnogo poznatijim lingvistom Sapirom u jednu hipotezu, koja je iz nekog razloga malo izgubila na težini posle tog trenutka kad se javila, ali čini mi se da nigde ta priča o jeziku koji u stvari nas naoružava oruđem kojim možemo da pravimo različite realnosti i da ih doživljavamo kao nešto što zaista jeste, nego u kontekstu psihoterapije. Drugim rečima, izgleda da cela ta priča o tome da postoji jedna realnost i da je mi možemo saznati, ako ne možemo sada, onda ćemo to sigurno saznati sutra, jeste ta jedna, čini mi se, hajde da kažemo, tvrda naučna struja koja baš nekako mnogo ne dozvoljava pregovore oko toga. Dok postoji ona druga struja koja kaže možda je to tako, nećemo kažemo da realnost ne postoji, ali verovatno će proći još puno, puno vremena dok mi ne budemo toj realnosti prišli u potpunosti i ovladali njome i mogli da kažemo, e pa eto, svet je ovakav i nikakav drugačiji i mi se to sa potpunom izvesnošću znamo i možemo da tvrdimo.
To je, čini mi se, priča koju je još Nietzsche u svojim radovima pokušao da predstavi i filozofima i naučnoj zajednici, govorići o tome da su naučne teorije u stvari nešto što je privremeno i nešto što završava na grobi. Zato što uglavnom neke teorije bivaju zamenjene drugim teorijama, još boljim teorijama, i kako Nietzsche kaže, te iste teorije koje su reka tako šepurile ponosno, pretendirajući da su istinite, na kraju završavaju na velikom groblju teorija gde su završile sve teorije pre njih. Ta priča o tome da li ima realnosti ili nema realnosti je prilično jalova, ali zabavna. Što, pa, kako da kaže, nekad je zabavna, nekad je toksična. Ali yes. Ono što, znate, mislim, ljudi koji su spaljivali veštice su bili ubeđeni da je njihovo shvatanje realnosti ispravno i da ako veštica ispliva, vi je zavežete kamen za nogu i bacite vodu, ako ispliva, onda je ona veštica, zato što su veštice u svojoj teksturi telesno je lakše od drveta, pa onda nisu osobe, jel, nego veštice. I zato su se veštice ispaljivale. Tako da to može da bude prilično opasno. Ali poenta u tome da koliko god mi pledirali na to da postoji realnost, i ja nemam ništa protiv toga, mi u ovom trenutku nismo baš u poziciji da gospodarimo njome i da znamo sasvim sigurno kako ta realnost po sebi izgleda. To je jedna Kantova pozicija, da kažemo, koja je prilično jaka u filozofiji bila. Ne znam da li je danas tako jaka kao što je bila, ali je poenta da umesto da čekamo da te naučne teorije dođu do tog finalnog znanja i uhvate taj neki odbjesak realnosti u sebi, mi u stvari treba da razmišljamo o tome kako ono što mi mislimo o stvarnosti, naši modeli stvarnosti, naše teorije za koje mi plediramo da predstavljaju realnost, u stvari utiču na nas i kada one dolaze do zida svojih ograničenja. Cela ova priča može se kaže na jedan jednostavniji način. Ljudi su negde bombardovani velikim brojem utisaka iz svojih čula i na osnovu čulnih podataka prave neke mentalne modele o tome šta ih je snašlo. Ako ti mentalni modeli rade, mi ih doživljavamo kao realnost. Ako ne rade, onda joj. Onda moramo da idemo kod terapeuta ili kod psihijatra ukoliko ne možemo da se snađemo sa našim mentalnim modelom. Ovu rečenicu nije napisao Kelly, ovo je rekao Stephen Hawking u svojoj drugoj fazi kad je shvatio da će teško moći da svoje proučavanje svemira završi kao realista, nego je posegnuo za konzultaciju. I to je prilike to. Dođu ljudi sa nečem što misle da je realnost, upleteni su jezički u sve te entitete s kojima pričaju i ne shvataju da su sve to uglavnom neke perspektive, uglavnom neka mišljenja, uglavnom neki način gledanja na stvari koji mnogo govore više o njima nego o tim stvarima koje pričaju. Ja se sećam iz našeg prvog razgovora, zapravo rečenice koja je ostala sa mnom, a to je bolje da umre moja hipoteza nego ja. I yes, tu mi je bilo, to mi je bilo nevjerovatno važno. Mislim, ja sam to ovako empirijski osjetila, jer često u nauci je nekako taj proces kada imate ideje, a podaci polako počinju da se sa tim vašim idejama ne poklapaju jednostavno. I onda ja onako gledam u te podatke i sad ili ću ja njih da uguram u tu moju ideju, ali onako tesna je ta ideja, ne može da ih primi, ili nešto u toj ideji mora da se menja. Tako da mi je nekako nevjerovatno bilo kako je samo taj moj naučni rad, obožavam taj osjećaj koliko me je pomogao
da baš to shvatim, da nekad čovjek mora da pusti svoje konstruisanje i da napravi neko novo. E, odlično, to je cela priča, mislim, gde ulazi terapija u priču. Nekad je jako lako pustiti svoje konstruisanje i nekad je izvodivo to da mi kažemo, pa dobro, izgleda da bi nije bila dobra hipotezu, ajde, napravit ću novo. Čekaj da vidim šta mogu da ovo što sam dobio da napravim. Međutim, vrlo često je jako teško odustati od svoje hipoteze. I onda se ulazi u jednu sivu zonu u kojoj nas čekaju razno razne faze psihološkog procesa kroz koje mi prolazimo zato što smo nekako suočili smo se tim da naše hipoteze, naše teorije, naš pogled na svet, naša perspektiva iz nekog razloga počinje da udara u zid svojih ograničenja i da ona nije predetivno jasna i da nismo baš mnogo u stanju da dobro anticipujemo ono što nam život donosi i da se nekako nosimo sa tim i da pravimo svoje izbore. Vrlo često kad treba da odustajemo od nekih svojih ideja, mi prođemo i kroz osjećanje krivice. Kad ne znamo šta se sada dešava, prolazimo kroz strepnju ili anksioznost. Onda nekako pokušavamo da iscedimo, nametnemo, izvučemo u nekoj epistemološkoj torturi dovoljno nalaza koji nam ipak nekako pružaju povode da kažemo da u stvari naša hipoteza nije pogrešna, nego je dobra i onda ulazimo u nešto što Kelly zove hostilnost, koja je na jednoj vrlo tankoj liniji crvenoj s čije druge strane je psihološki poremećaj. Tako da osjećanje pretnje i toga da sve ono što mi mislimo o svetu možda mora da se menja. Osjećanje krivice, anksioznost i druge, još neke koje nisam pomenuo, faze u tom psihološkom procesu Kelly zove tranzicija. A tranzicije bi bili u stvari stanja u kojima mi nekako moramo da preživimo tu jednu promenu našeg sistema i onoga što mi mislimo da mi jesmo i onoga što mislimo da svet jeste. Tako da cela ona priča koja je dugo, dugo obeležavala psihoterapiju negde tamo od 50. godina pa mogu bi sve do početka ovoga novog veka, do 90. da kažem. Humanistička priča da čovjek treba da dođe do svoje suštine i da bude autentičan i postane ovo što jeste, u konstruktivizmu se posmatra na jedan sasvim drugi način, jer za Kelija postaje mnogo važnije da mi posmatramo i razvijamo ono što mi možemo da postanemo, ne ono što zaista jesmo. Zato što mi možemo da budemo mnogo različitih ljudi za različite, mi mnogo, možemo da budemo različite stvari za različite ljude s kojima dolazimo u odnos. I na kraju krajeva naša ličnost je jedna relativno stabilna rezultanta odnosa naših sa drugim osobama. Tako da je taj neki esencijalizam koji je onako, čini mi se, kriptoesencijalizam koji je prisutan u tom humanističkom posmatranju stvari nije više tako popularan u svim ovim novim psihoterapijskim pristupima koje se baziraju na svim tim epistemološkim idejama koje su interesantne konstruktivistima.
Da, mislim, često ljudi onako u žargonu kažu vi ste prosek pet osoba s kojim najviše provodite vreme. Ali nekako... Ok, odlično. I to je super. Znate, međutim, jedna će da se oseli od jednostranstva. Druga će da se razvede i otići će u neko novo društvo. Treća će, ne daj Bože, da umre. Četvrta će da se naljuti i da prekine prijateljstvo. Šta ste vi on? Da. To ste bili. To ste bili, baš to. Ako nastavite to sa drugim ljudima, to može da bude super ako ste našli ljude kojima to prija, ali ako to što ste vi bili ne prija ljudima, drugim s kojima pokušavate da popunite vaše zalihe prijateljstva, e, onda ćemo doći do tih nekih problema tranzicije i toga kako u stvari mi da se pohrvujemo sa onim hipotezama koje smo nekako vrežili u naš sistem. Veliki problem u terapiji, izvolite. Vi ste rekli da je to problem tranzicije, a možda iz mog iskustva da je to neophodan proces tranzicije. Jer apsolutno, nekako... apsolutno. Bio se dovolj, nisam bio dovoljno precizan. Jeste, to je neizbežan proces koji može da se strašno iskomplikuje i onda da se to, dođe do problema. Ali, kako kažem, te neke tranzicije su u stvari neizbežne u životu i mi jako često ulazimo u te tranzicije, pogotovo sada, kada se, ne znam, tempo života jako ubrzao. I u ovoj fazi brzo kapitalizma, da se nekako sve strašno brzo dešava i menja, dešavaju se promene nekim sržnim, važnim konstruktima koje su pre x godina bile nezamislive. Da. I nije lako to prihvatiti, nije lako snaći se u svemu tome. Ja se sećam svi ti priča u mom detinjstvu kad se pričalo o tome kako Boga nema kad su komunisti došli na vlast i kako je slava posmatrana kao nešto jako ružno. I kako je bilo važno razvijeti samo radničku svest i sve ostalo je bilo nekako pase, čak se negde i ružno gledalo na to što neko veruje u Boga. Sad zamislite sve one bakice kojima je neko u prvom ratu preživao dece ili u drugom, koje su za to smatrale da je odgovoran sveti Ilija koji im je pomogao ili neki drugi svetac, koje sad nekako doživljavaju to da treba prekinu sa tim glupim paganskim običajima, oni nisu čak ni hrišćanski, srpske slave su bez veze, treba da počne da se drugačije živi, da se veruje u progres nauke. Sad zamislite šta se s njima dešavalo. I sad čitaju njihovim shvatanjem realnosti. Nekako smo se mi iz toga iskobeljali i mnogo je, da tako kažemo, što se toga tiče danas društvena situacija tolerantnija. A s druge strane dešavaju se isto tako ogromne probleme. Ja neću da ulazim u to da li nešto dobro ili nije došlo, to nije priča kojom se mi ovde bavimo. Ali zamislite samo koje sve stvari treba da se rekonstruišu i da im se promeni, odnosno već im se promenilo značenje, da mi nekako nismo svesni uopšte toga. Gledajte, recimo, pitanje suvereniteta. Suverenitet nije ono što smo mi učili u školu. Gledajte, pitanje roda. Da. Tek to su neke užasno sržne stvari. Mnogi ljudi su zbunjeni zbog toga. Neki ljudi su bili zbunjeni ranije. Nekome je sada bolje, nekome je gore. Nekome je bilo bolje nekad. Nekome je bilo gore nekad. U svakom slučaju, onaj ko ne shvata da su se te stvari promenile i da mi moramo da korigujemo naše hipoteze u vezi s tim, neće dobro proći. Mm-hmm.
Da, i tu je ono što je meni negde uvek pitanje, kako mi možemo jedni sa drugima u tom nekom procesu, kao što ste rekli, te bakice koje su imale te konstrukte koje su bile onako, prosto i te novine koje su mi bile onako zastrašujuće, često postoji neko nerazumevanje prema tome koliko je to zapravo velika promjena za njih bila, koliko sa nekim saosećanjem treba prići tome da, mislim, treba prići, to je sad moj introjekt, ali opet volela bih da priđemo svemu tome, a čak ni ja nisam, čak sam i ja imala te momente da me takve stvari nerviraju, da ih osuđujem. I onda nekako sada kada ovako sa nekim malo većim, da kažem, iskustvom gledam na sve to, bude mi žao koliko sam snažno osuđivala to koliko se neko sporo ili brzo prilagođava na promenu. A nekako čini mi se da je taj proces razumevanja kako promena utiče na razne ljude zapravo daje saosećanje. Sad ne znam, rekla sam puno stvari ili možda ste vi nešto da, čuli? Da, pa mislim da treba da počnemo ove posljednje. Proces u kome ta promjena izaziva to da neko nekom pruža se osjećanje. Jeste tako rekli? Dobro, još uvijek mogu da zapamtim rečenicu. Ja mislim da je to jedna od centralnih stvari. I čini mi se da je to jedna od, da tako kažemo, središnjih tačaka konstruktivističke terapije, ali isto vrijeme i možda i najveći zadatak ljudske rase u ovom trenutku. U psihologiji se ta priča zove decentracija i krenula je nekako sa Piagetovim istraživanjima epistemološkim. On je radio sa svoje dve ćerke i ustanovio je da pre određenog logičkog sazrevanja i pre usvajanja nekih, da tako kažemo, etapa ili nivoa tog logičkog saznanja, mi ne možemo da se stavimo u tuđu kožu, mi ne možemo da pogledamo stvari iz druge perspektive, nego smo nekako zaključani u naše. Prosto epistemički nismo u stanju da posmatramo stvari onako kako ih druge osobe posmatraju. Piaget je pričao o tome da je potreban taj razvoj u kome ćemo mi ući u jednu fazu gde nam je to moguće, ali to ne mora da znači, a to su posle nekako počeli da preispituju i psiholozi, da, ok, mi sad imamo neke osnovne mehanizme i kompetencije i veštine da možemo da se izmestimo iz svog načina gledanja stvari, a to ne znači da ćemo mi biti spremni uvijek to da uradimo. A ta jedna vrsta spremnosti da čujemo druge sa njihove tačke gledišta je nešto što je, čini mi se, važno u velikoj većini različitih terapija i jako važno za saodnošenje ljudi na jedan način koji omogućava zajednički život, toleranciju i razumevanje. Mislim da nam je to jako potrebno, izazovi su ogromni, razlike su velike. Ja mislim da će biti sve veće i veće. Imamo takođe i opet veliki izazov veštačke inteligencije koja će, bez obzira, kažem, i bez uplitanja u to da li je to dobro ili nije dobro, dovesti do velikih potresa i velikih razlika i velikih tranzicija. Tako da nam možda nikad nije bilo potrebnije da možemo da se čujemo i da možemo da pričamo o toj nekoj uzajamnosti i o tim različitim pogledima na stvari, pa možda čak da kažemo da uporedimo različite realnosti u kojima živimo.
Da, to je baš pravo, poste to stavili kao uporediti različite, ne osuditi, ne proceniti, nego samo jednostavno uporediti različite realnosti. To mi je onako Ja bi predivno. sad ovdje odmah reagovao. Ne daj Bože da je to tako kao što ste rekli. Vi ne možete da ne procenite. Proces saznavanja jeste proces procenjivanja. Ne može. Vrednovanje, to je malo jača reč od procene, je isto tako jako teško prilazići. Možemo da pričamo o nekim neutralnostima, možemo da pričamo o nepristrasnostima, ali je veliko pitanje da li te priče predstavljaju jednu maleckku iluziju, jer je vrlo teško, potpuno sebe ukloniti sa slike. Na kraju krajeva mi smo subjekt saznanja. Da bi sebe uklonili sa slike, ne bi mogao niko da ostane da saznaje. Tako da, što se tiče osuđivanja, suditi o nečemu jedno, a osuditi nekog ili nešto je drugo. Pa kako da vam kažem, mi vrlo često osuđujemo našu decu, kažemo im da su nevaljala. Mi nemamo vremena kao roditelji da ceo bogovetni dan sedimo s njima i pričamo sa nekim koji ima 2 ili 3 godine, zašto je važno da se nešto uradi, zašto je važno da se nešto ne uradi. Znači, nekad smo u toj brzini prinuđeni da donesemo vrlo brze odluke. Ali je negde jako važno da kad donosimo te odluke, shvatamo da su to naši izbori. I da nas ne može da abolira ta ideja o tome da je nauka nešto dokazala ili da smo mi uradili nešto što je realno, a ne nešto što je nerealno. Nego time što nešto procenimo, time što nešto saznamo na neki način, mi u stvari stičemo jednu vrstu odgovornosti za to kako ćemo se ponašati i kako ćemo i koja vrsta odnosa i ponašanja izlazi iz takvog jednog posmatranja stanja. Tako da, ja mislim da ono što konstruktivizam hoće da ponudi jeste jedna mešavina odgovornosti za ono što pričamo i za stavove koje zauzimamo i za realnosti koje pravimo. S jedne strane, i tolerancije prema drugim ljudima koji rade to isto, to što i mi radimo. Znači, naša realnost nije jedina realnost. Jel? Ne mislim sad samo na naučnu realnost, mislim na svakodnevnu realnost. Mi imamo različite poglede i nekad smo u stanju da se prilično posveđamo. Pogledajte samu priču o revizijama istorije i o tome kako se jedan isti događaj shvata u različitim kulturama. Jeste, mene oduševlja, zapravo ovdje postoji predstava koja se odigrava tako što vi uđete u jednu veliku zgradu i onda možete, ne gledate predstavu koja je vama pokazana, nego ste deo nje i možete ili da pratite jednog lika kroz sve sobe ili da gledate razne scene iz iste, da kažem, iz istog procesa. I to je meni nekako prelep onako vrlo projektivni prikaz zapravo toga koliko različitih istorija u jednom prostoru može biti i koliko vi da idete 5 puta na tu istu, na taj isti događaj, vi ćete imati različito iskustvo i različitu realnost, odnosno različito viđenje tog istog procesa. Tako da mi je onako to bilo neverovatno i nekako me podsjetilo da, to se dešava. Život je multidimenzionalan, ali nažalost mi nemamo kapacitet da ga nekako iskusimo u tim raznim dimenzijama, pa nekako smo u tom kapacitetu koji nam je dat. A svakome od nas nije dat baš neki ogroman. Da, ja bih da se vratimo na jedan deo toga da vi u stvari gledate neku predstavu i učestvujete u njoj. Ja mislim da je to jedna od centralnih ideja konstruktivističkih, da je čovjek uvek deo slike koju posmatra. Da.
Vi ne možete sebe da razvedete od te slike. Ne postoji neka slika, ne postoji neki subjekt i slika kao objekt i neki proces između kojim se dolazi do tačnog odraza te slike u našem umu. To su neke vrlo jake ove pozicije u nauci, teorije odraza, ali ono što mi znamo iz radova nekih biologa i brojnih epistemologa govori o tome da smo mi uvek posredovani ne samo našim biološkim, fiziološkim, neurološkim, somatskim aspektima i ograničenjima i našim čulima na kraju krajeva koja su različito čula nekog drugog organizma, nego smo isto tako posredovani i nekim kulturalnim ograničenjima. I te kako. Tako da, ono što ja mogu da vidim, posmatrajući neku sliku, to ne mora da vidi neko iz druge kulture koji ima, koji u različitoj vremenskoj, vremenskom periodu svog života nego ja, neko ko govori drugim jezikom i neko ko je odrastao u nekoj drugoj kulturi. Na kraju krajeva etnologija i antropologija s početka prošlog veka su postale vrlo svesne toga. Tako da mi imamo sada prilike da se oslanjamo na našu kulturu zato što je ona prilično tehnički razvijena i mi smo uspeli da napravimo jedan neverovatan proboj nauke i tehnike koji nam daje nekako na pravo da smatramo da su svi oni koji nisu razvijeni na taj način ipak neke primitivnije kulture od naše. Što je malo i račun bez krčmara. E sad, da li taj razvoj treba da ide u tom tim putem da se sve druge kulture i sve druge civilizacije, svi drugi pogledi na svet potisnu i da ustuknu pred našim zato što je on najrazvijeniji. To je sad opet jedno veliko pitanje, to je političko pitanje, ja ne bih sad volao, mislim i etičko da. Pitanje. Ja bih volao nekako više da pričamo o kontekstu psihoterapije, gde u stvari mi treba da pomognemo ljudima da shvate da ono što oni vide jeste vrlo često plod njihove kreacije u kome ima mnogo više autorskog doprinosa nego što su svesni. I da ono što mi nekad govorimo o drugim ljudima ubeđeni da je to čista istina, u stvari govori mnogo više o nama nego o tim ljudima o kojima mi pričamo. I to je isto tako bila jedna stvar koja je meni bila fascinantna u konstruktivizmu. A vi, to autorstvo je meni nekako, koliko nekad može da bude zastrašujuće da ima toliko autorskog doprinosa, je negde i oslobađajuće, jer nekako mogućnost da stalno konstruišete jednu priču, a da kada shvatite da sam ja taj koji konstruiše, onda shvatite, aha, pa imam izbor da sad napišem nešto drugo ili da osmislim nešto drugo. I meni je nekako to bilo prilično oslobađajuće u celom procesu. Jeste, to jeste u stvari naša, da tako kažemo, roba koju prodajemo kao terapeuti. Zamislite da neko napiše neki roman o sebi, o svom životu, gde bi nekako do detalja opisao to kakav je kao osoba i kako ga doživljavaju drugi ljudi i šta on želi da uradi od sebe, od svog života i tako dalje i tako dalje. Sad zamislite da ste to završili sa nekih 40-50 godina
i ostalo vam je još dosta vremena. I zamislite da neko od toga napravi knjigu. I zamislite se ta knjiga da u prodaju i privuče pažnju čitalaca i proda se u neverovatnom broju primjeraka, tako da ljudi počnu da traže drugo izdanje. Vi možete da napravite doštampano izdanje i da ištampate još nekih 50.000 primjeraka i da ih date u prodaju. A možete kažete, pa dobro, a možda ne bi bilo loše da dodam neke stvari koje sam zaboravio, jer na kraju krajeva od toga kad sam ja to pisao i sada je prošlo vremena i neke stvari su se promenile. S druge strane, da li ja, bar u tom romanu, bar u toj knjizi, mogu da promenim neke stvari kod tog lika o kome sam pisao? Koja će biti dovoljno važne da njega uvedu u neke povoljnije ishode koje će imati u svom životu. Znači, da li možemo da napravimo jedan roman o sebi gde ćemo se mi ponašati na način u kome će nas život malo bolje tretirati. Znači, da ne napravimo samo doštampano izdanje, nego da napravimo prošireno izdanje, izmenjeno izdanje. E, to je ono što mi pokušamo da radimo u terapiji. Ok, mi smo takve kakve smo, ali to što mi jesmo ne proizilazi, ne emanira iz neke naše unutrašnje suštine, ne pojavljuje se u našem ponašanju zato što smo mi takvi kakvi smo. Nego predstavlja rezultantu mnogih, mnogih, mnogih faktora. Koji su važni i zbog konteksta i zbog drugih ljudi. Ja ne kažem da ne postoje ništa što bi mogla se nazove konstitutivno, samo hoću da kažem da sve te reči i konstitutivno, jel, i kontekstualno, jesu neki vrlo apstraktni termini kojima smo mi na neki način omađijani zato što verujemo da je to način da se realnost posmatra i da ne postoje drugi. A onda, ja pogledajte samo šta se desilo sa suverenitetom. Da li je ikada suverenitet postao onako kako smo ga definisali? Da. Da li je on bio uvek neka marketinška iluzija i pre nego što je postao marketing? Da li su suverene bile samo one velike carevine i države koje su mogle da se odbrane od tuđih vojska? I tako dalje. Da, mislim, kad govorimo o suverenitetu, meni je tu iskreno bio ogroman šok. Ja, mislim, ovo je priča koju će vjerojatno ljudi koji me slušaju često čuti da pričam, ali ja sam, kada sam došla u London, pošto sam ja dugo igrala folklor, igrala sa grčkim folklorom, sa srpskim, sa bugarskim, a poreklom sam iz Makedonije. I nekako u sred tog igranja sa Grcima, oni puste užičko kolo, koji sada koraci izgledaju potpuno drugačije. I ja sam u nekako totalnom zbunu, jer odjednom nešto što sam ja doživljavala srpsko da srpski ne može biti, je postalo nekako grčko. Ili sve pesme koje sam ja pevala, koje sam doživljavala kao makedonske, odjednom su imale umjesto reči Makedonija u bugarskom folkloru Bugarska. I onda sam ja onako, kad govorite to o suverenitetu, u nekim granicama, postala onako jako zbunjena o tome kao mi smo nekako toliko slični, a nekako smo uspjeli da napravimo toliko razlika. I ima čak i jedan film koji se zove Čija je ta pesma, o pesmi Ruse, kose, curo imaš, gde bukvalno se ta pesma peva od Persije do Grčke. I nekako... A postoji objašnjenje zašto je to tako. To je u stvari sefardska pesma. Da. I kad su Jevreji proterani iz Španije, oni su se raselili po svetu, a carevina koja ih je pozvala da dođu, jer je bila pragmatična i pametna, bila Turska, tako da su oni naselili sve one zemlje
koje su Turci u svojim osvajanjima kolonizovali. Tako da vi možete čujete tu pesmu i u Makedoniji, i u Bosni, i u Crnoj Gori, i u Bugarskoj, i u Grčkoj, i u Albaniji. A u stvari je pesma se vrlo interesantna jedna priča, da. Da. Mislim, meni je tu nekako, i kad sam isto došla u London, uopšte nisam imala tu svest o tome da sam ja nekako doživjela to kao neko britansko tlo, a onda sam shvatila da smo mi počeli da se šetamo svetom ono, pre 700 godina ili još i više. I nekako da zapravo to, kada vi kažete nešto što je konstitutivno, koliko je zapravo to ogromna razmena koju mi nekako ne vidimo, jer je pragmatičnije da držimo te granice da bismo, ne znam, mislim, iz mog ono nekog pragmatičnog ugla jednostavno imali način da kontrolišemo, ne da kontrolišemo, da nam bude lakše da stvari radimo. Ne znam kako bih to bolje rekla, ali... Ne znam zašto da kažem. Ovdje sad ulazite malo u jednu drugu vrstu zapletenosti jezičke, to je gestaltistička, čini mi se. Ok, moguće. Tu je onda, kako kažem, opet nešto različito od onoga što ja, koji sam zapletenu konstruktivističku metateoriju, mogu da kažem. Ali pretpostavljam da mnogo mi se sviđa taj. pretpostavljam da to za vas ima smisla. Pojam granice je jedno u geštaltu, drugo u nekoj pop psihologiji svakodnevnoj, treće u biologiji. U konstruktivizmu taj pojam nema mnogo smisla. Baš želim da čujem. To može da se prevede, jel? Može da se kaže otprilike kako bi se cela ta priča konstruktivistički mogla ispričati. Ali neka priča o granici između organizma i spoljašnje sredine, znači, kao kad bi trebalo da kažete gde se nalazi diskurs. Da li spolja i unutra, da li on s ove ili s one strane granice. Mm-hmm. Bilo bi vam jako teško. Mm-hmm. I to je upravo ta priča o toj jezičkoj zapletenosti o kojoj smo pričali na početku. Mm-hmm. Da, razumem. To mi je baš zanimljivo, i zanimljivo mi je zapravo koliko, baš to što ste rekli, koliko upletenost u određen model formira ono što kako posmatram svet. Pa da. Da. I to je sad opet, mislim, neodvojivo od pitanja moći, jer eto, recimo, ta cela priča humanističkih teorija koje su odigrale, ja mislim, jednu važnu ulogu i ponudile nešto što je plemenito i lepo, ali su negde nekako bile suviše naivne. Mm-hmm. S tom idejom da su klijenti terapeut ravni. I da pitanja moći tu treba nekako da se izbace. Mislim, se to nemoguće. Nemoguće. Ja sam osetila na svojoj koži. Pod jedan, mi u svakoj psihoterapiji navlačimo klijenta na epistoličku nišu na kojoj se nalazi. I zapetljavamo ga u te neke entitete koji postoje u našoj teoriji. Stavljamo ga određena ego stanja, ako smo u transakcionalisti, bavimo se njegovim mehanizmima odbrane, kao što su, ne znam, retrofleksija ili defleksija ili svi slični mehanizmi ako smo geštatisti, pričamo o sistemu konstrukata nečijem ako smo konstruktivisti, i to je to. I negde klijent ne mora da zna koji su to entiteti u našoj teoriji, ali nekad i želi da zna, pa nekad mi imamo i neki andragoški moment u kome o tome diskutujemo sa klijentima. I otprilike se to je to. Ako vi kažete nekom, vi ne morate da budete ono što jeste, zato što je to jedna suviše esencijalistička priča, a klijent kaže, slušajte, ili si lav ili si lav, lav se rađa. To se ne postaje. Šta ćete raditi? Kažete, ok,
ali vi znate da vaša teorija predlaže nešto drugo, stoji na nekim drugim osnovama. I vrlo često mi nekako povlačimo naše klijente za sobom. Drugo, ne možemo mi da budemo u istom odnosu, koliko god moć bila kapilarna i koliko god ona nekako pokrivala sva tkiva i ćelije društva i ne bila individualni fenomen, terapeut je ipak u jednoj poziciji društvenoj u kojoj koja je povoljnija, da tako kažem, nego klijent. Tako da, to ne znači da mi treba da zloupotrebljavamo naše klijente, nego znači da moramo da se sve vreme pitamo šta radimo i kako možemo da na što bolji način radimo u interesu klijenta. Ali ta neka priča da mi možemo da ne procenjujemo, da mi možemo da se sklonimo sa slike, da mi možemo da budemo u istoj poziciji moći kao i naš klijent, to je malo najvažnije. To je na primjer zapravo nešto što se meni čini da se dosta promijenilo u svim pravcima uvođenjem termina relaciono. I nekako čini mi se čak i na mom treningu trenutnom, mislim, na mom programu mi često govorimo o moći, ne sklanjamo je u pozadini kao nešto nepostojeće, nego je pitanje kako je unosimo u odnos. Tako da čini mi se da jako možda negde pre 50 godina to počelo na tim nekim naivnim postulatima. Mislim da se to možda i menja za mnoge. Mislim da mnogo stvari konvergira sada u ovom trenutku. Iako deluje kao da su mnoge od tih teorija bile nekako zasebne, različite, a mislim da sada postoji puno ljudi koji koriste dobre stvari iz svake teorije negde. Dobro, i to je stara priča, znate, da li treba biti eklektičar i da li to može. Nešto može, nešto i ne može. Na metodološkom planu, što da ne, možete da koristite različite tehnike i različite terapije, sve dok su one u sinku sa osnovnim nekim epistemološkim i ontološkim pretpostavkama i metateorijskim pretpostavkama te teorije. Ako se sukobljavaju, onda to baš i nije dobro. Ali ne znam, neki ljudi smatraju da je to super, neki smatraju da, neki su malo, malo više čistunci, smatraju da to nije dobro. E sad, ako hoćete da budete onako potpuno pragmatično orijentisani, onda ako radi, super. E pa to, mislim, čini mi se, baš sam to i zapravo ih htjela na jednom pragmatičnom nivou, kada smo govorili o jeziku i o tome kako on utiče na, mislim, kako onako nekako utiče na to koji će putem krenuti. Negde ja sam pisala tekst, uzela sam reč klasa i imala sam puno nekako naboja prema toj reči i jedno kao društvena klasa. Da, kao društvena klasa. I u jednom trenutku sam rekla, hajmo da izaberemo novu reč, da bismo, kao, toliko je govorimo da imam utisak da je negde ustaljujemo kao reč, da ojačavamo kao taj mentalni put, a voljela bih da izaberemo novu reč kako bismo mogli da izaberemo novi put. To mi je nekako došlo kao deo teksta. Pa sam nekako, mi je bilo zanimljivo kad ste govorili o jeziku, razmišljala kako onako jedan čovjek koji sad nas čuje da govorimo o svemu ovome, zapravo može pragmatično da pogleda u svoj jezik i da nekako možda čak uveć negde sam razmisli o tome šta je za mene ovaj termin, koliko ga koristim. Ja mogu da vam kažem kako bi se to radilo u konstruktivizmu. Ne znam kako bi tome prišli ljudi u drugim teorijama, ali ovde je potrebno ono što Kelly zove invitational mood, odnosno prelaženje na jednu vrstu optativa lingvističkog u kome vi pomažete vašem klijentu da postane spreman
na to da se koristi jezikom hipoteza. Vi imate najčešće u jeziku onu, da tako kažemo, indikativnu formu i kad gledate neki sto, kažete ovaj sto je crn. A taj invitational mood i taj jezik hipoteza bi bio primenjen na taj način što kažete ok, ovaj sto može da se posmatra na različite načine. Tako. Možete da kažete za njega da je ovaj pod može se posmatra na različite načine. Možete da kažete za njega da je tvrd, možete kažete za njega da je crn, možete za njega kažete da je besvrdan i mnoge stvari. Ali šta bi se desilo kad biste vi posmatrali taj sto kao da je mek? Kako bi se vaše ponašanje promenilo? Kad vi idete po ledu koji je čvrst i tvrd, vi idete na jedan način. Kad znate da led nije dovoljno debeo i da je negde porozan i mek i da može da pukne i da vi padete, vi ćete drugačije hodati. Znači, šta bi se dešavalo ukoliko bi vi možda pogledali na vaše ponašanje, na vašu trenutnu situaciju kao nešto što je različito od onog različito od načina na koji vi sebe i svoju situaciju gledate. Šta bi bilo kad bi vi bili spremni da to pogledate iz druge perspektive? I to bi otprilike bila ta priča. Hajde da vidimo šta bi bilo kad klijent svoju majku ne bi posmatrao samo kao vešticu koja mu zagočava život i pravi probleme, nego bi pokušao baš za kratko vreme, tokom neke terapije, u sigurnosti terapijske sobe, da je posmatra kao nesreću ženu koja je imala iste te svinjarije koja je pravi svom sinu od svojih roditelja. I tako dalje, i tako dalje. Tako da to i jeste u stvari jedan od načina rada u konstruktivističkoj terapiji. Sad, u interesu vremena, pošto nisam pitala koliko još vremena imamo, ali bih hvala... Jako malo, pošto ja imam u 11 sati. Moramo, nažalost, da prekinemo sad. Da. Ništa, onda bih htela da vam se zahvalim. I možda da pitam, možda je ovo pitanje, ja ga jako volim, ali koja je to neka apsurdna činjenica o vama koju ne zna puno ljudi? Apsurdna činjenica, pa ne znam. S jedne strane ja sam pun apsurda, s druge strane vrlo, vrlo dosadno jedno stvorenje koje se bavi svojim poslom i svojom porodicom i sluša muziku, tako da ne znam. Kako kažem. Apsurdno je možda to što su mi neke stvari koje su mnogim ljudima neprihvatljive, dobrodošle. A koje neću da vam kažem? Nema potrebe, ništa. Hvala puno. Nema na čemu. Hvala vama.